Dakle, nakon 6 decenija predivnog rada, čitav jedan život posvećen istraživanju i pronalascima, izrodio je da danas možemo reći u rodnom gradu prezentujete svoje izume i pronalaske široj javnosti. Upravo tako. Pola veka se bavim inovacijama, nadgradnjom nekom, sve u smislu da pomognem čoveku i tako dalje. Upravo ovaj snimak govori da sam sva moja istraživanja za ovih 60 godina podelio u ekološki deo, u deo građevinarstva, u agrari i sve, svi problemi koji dotiču običnog čoveka, obzirom da sam ja rođen 30 km od Šapca, tako znam problematiku i sela i grada i tako dalje. Pa sam, evo, što kaže, ubica se vratio na mesto zločina. Ja sam u 81. godini došao da ovde bitišem, da živim u mom selu tamo rodno i logično da se obratim javnosti Šapca, okoline i tako dalje. Obzirom, vraćam se Šapcu, Bogatiću, tako obzirom da sam pre 30-ak i nešto godina sa inim partnerima želeo da termalne vode obrade. Imao sam jake kontakte sa Izraelom, koji je teo da investira u plastenike, znajući da šta su termalne vode i tako da je. Nažalost, ili na sreću, sticaj okolnosti, nije to dozvolio i tako da je. Međutim, čovek pronalazač, to je bolesnik koji ne želi da se izleči. Znači, ja i dalje želim da probam nešto sa inopartnerima, da u Mačvi aktiviram te termalne vode, jer one su ostale u mojim istraživanjima nedorečene. Tako da, evo, došao sam ovde, smatrao sam da će biti malo više javnosti, ali ja verujem da vaš medij će to na neki način da animira, da vidimo da li ljudi imaju interesa da nešto unapredimo, nadgradimo, tako dalje. Posebno sam u ovim godinama motivisan zbog toga što sam pre 40 godina rekao da će energija biti kako problem Jugoslavije, Srbije, odnosno bit će i svetski problem. Taj vetar u leđa se potvrdio jer sam govorio da nećemo imati radnike, da nećemo imati energije i tako da. Sve se to obestinilo i ovog puta taj vetar u leđa mene doveo u Šabac. Tako da želim da javnost, ako prepozna i ako mene prepozna i moje tehnologije i svoju budućnost, prihvati. Ako ne, ja ću u mom selu napraviti ekoselo, tako sam i zamislio, pa da koliko trajem, trajem. Tako da. Da li možete iz vaše dugogodišnje grada da izdvojite neki pronalazak koji vam je posebno bio važan i koji je primenjiv i našao bi svoju primjenu i danas ima malo što? Pravo pitanje i emotivno pitanje. Ja sam jedini čovjek koji je napravio mini hidrocentralu 4 kW, reverzibilnu, koja stoji na terasi, ne zauzima neka 2 kubna metra, jer upravo sam govorio, kad je Đerdap završava, da moramo imati neku alternativnu energiju, tsunami, zemljotresi, poplave, šta ja znam i tako dalje, uvek ugroze sistem, da li je on nuklearni, da li je hidro, da li je termo i tako dalje. Međutim, rekli su mi da ja vraćam elektroprivredu na potočare. I tako sam bio na neki način skrajnut. Znači, mini centrala je deo mene, sa njom bitišem preko 40 godina. Ona je revizibilna, ja nemam ništa tu novo, Tesla je sve dao svoje. Mislim, ja sam napravio jednu malu nadgradnju u toj centrali. Ovaj deo ovde niko u svetu nije napravio. Vraća vodu. Tako dalje, obezbeđujem neki kontinuitet, 4 kW optimalno za jedno domaćinstvo i tako dalje. Tako da, eto, i to bi sad u ovom trendu, u ovom vremenu i u ovom ludom vremenu želeo da na neki način izbacim iz sebe. Kasnije bi prešao na filtre za dimnjake, obzirom da je moja majka pre 40 godina dobila stan tu, useljavao sam je i tako dalje, i zamolila me da noći. I ja, čovjek koji sam čitav život u pokretu, poslušao majku, uselja je bio i napravili smo neke malo veselje. Ja sam, kao i uvek, ustajem čitav.